Betul-betul. Yubi gak berat. Yubi gak berat. Tuh. Ja bih te vidio tamo napred. Bude na oprezu. To. Reći ću nekako na oprezu. Pancir ono i retrovizor. Žiki, znaš šta se dešava na autoputu, brate? Ne veruješ. Ajde, teraj to, šta mi... Sad ću ti pošaljem sliku, brate. Autoput potopljen ceo, sad ću ti pošaljem sliku, brate. Jo, ne verujem, brate. I tamo i... I dok se slio, brate, iz polja, ono tamo. Ajde, druže, si debil, jebim. Ne možeš da veruješ, brate, šta se dešava. Idemo do pola smo u vodi, no, na sred autoputa, brate. Nosi nas... U blatu, u govnjari, brate. U govnjari vodi, znači pola autoputa potopljeno, brate. Znaš, ko je sranje od vremena. Jebem li.